da obiđemo gradilište i da može cijeli Inđija da vidi kako to zaista grandiozno izgleda. Više puta ponavljam, znam da ljudi nisu svesni koliki je značaj te investicije dokle god prvu platu ne donesu kući i vide da je zaista plata iznad proseka, vide da su uslovi rada zaista isti kao što su u Japanu, tako da u tom smislu mislim da možemo biti pre zadovoljni kako investicije napreduje i po njihovim planovima. Oni kažu da neće mnogo odstupiti od roka, dakle, da li je to april, mesec sledeće godine, početak probne proizvodnje, što znači da su već svi ljudi na poslu, dakle, to je sada stvar tehnike, prava i svega ostaloga, da li se zove probna proizvodnja, da li je krenula zvanično, ali za ljude je to potpuno svejedno jer moraju da se pojave na posao.